Haker mi u računaru! Ja ne pomeram, ne pomeram, ništa ne radim, pogledajte šta mi se dešava sa skinom. Danas sam otključio ljudima i novi special skin koji izašao u Stumble Guysu. Ali onda je haker uradio ovo. Ljudi, ako želite i vi da dobijete ovaj novi special skin potpuno besplatno, samo se subscribeujte na kanal da dođemo do 50.000 i lajkujte ovaj video i dobit ćete ga 100%. Mi idemo u klip. Kao što možete da vidite, ljudi moji, nalazimo se na mom beta nalogu. Ja sam juče ušao na betu, kao što možete vidite, dobio sam ovaj skin. Nažalost, nisam snimao kako sam dobio ovaj special novi skin, ali ja vam slika da mi je stao na special skin spin i da sam ga dobio. Znači, bukvalno sam ušao samo na betu, imao sam tokena da otvorim jedan epic spin iz prvog epic spina sam dobio. Znači, ovdje imamo dva special skina sada, zeleni i ovaj novi ljubičast. Tako da, ljudi moji, danas ćemo... Hahaha, Slati, znao sam da nećeš očekivati ovo, ja sam ti juče tajno ušao kompjuter kad smo snimali video. I sada, šta ću ti zarati da uradiš, nećeš da ti dodiraš boju novog special skina, ili ću ti obrisati Stumble Guys nalog s ovim novim special skinom. Šta? Haker mi u računaru! Ja ne pomeram ništa ne radim, pogledajte šta mi se dešava sa skinom. Či ljudi, moramo da pobedimo game bez dodirivanja boje ovog skina ili će nam haker obrisati Stumble Guys nalog. Ljudi, ja ne želim da izgubim sada ovaj special skin kad ima. Ok, ljudi moji, idemo u game. Evo nas, ljudi moji, na Icy Heights-u. Realno ovdje imamo dosta roze i ljubičaste boje. Znači, bukvalno neću ništa od toga smeti da pipnem. Znači, ovo je žuto, okej, ljudi, ovo sve ovo da pipnemo. Daj da prođemo ovdje, ne možemo proći ovdje. Okej, ljudi, ja neću da se zezam, moram da pobedim game bez pipanja roze boje. Ja ne znam da li ovaj skin više ljubičasti ili roze. Znači, nova mi vuče. Oh my god, šta se desilo? Oh my god, sa malo da me pipne ova bomba. Sa malo i ovdje da me pipne bomba. Jao, pipne me bomba, jao, ljudi moji, ne. Sad se ne smem zezuti ovdje. Znači, bukvalno sad se ne smem zezuti ovdje. Oh my god, ne sam ovo prošao zapravo. O ne, sad se zezno, moram stati. Stani! Oh my god! Oh my god, kako su prošli ovo! Idemo u polufinale! Oh my god, ljudi moji, evo nas na post-bashu, ja ne mogu da verujem koliko sreće imam. Zapravo, mislim da ovdje nemamo ništa ljubičasto i roze, nemamo ništa ljubičasto i roze, u stvari imamo ove ovdje izdubne ventile, što se kaže, znači samo je to roze, znači imamo samo to, ljudi moji. Pokušat ću isto ovaj challenge da uradim bez emota, iskreno da prefleksujem onako najjače, da ne koristim moj emote, mislim ne bi mi ni pomogao ništa ovdje srce emote, plus i on roze ljubičasto. Joj, što je ovo? Joj, ljudi moji, da je to prošlo u finalu, oh my god. Evo nas na honey drop, izgleda ću sačuvati nalog sa ovim izazovom sada. Ne mogu da verujem, previše sreće sada upravo zašto je pala ova mapa. Ovdje nema ljubičaste boje, puno mapa ima ljubičaste boje. Ovdje nema, trenutno upopadoše svi ovi nubovi. Čekajte da zeznamo, zašto padaju ovi nubovi ovako, oh my god, dobro. Znači ne znam, niko još nije umro, oh my god. Evo dvojica su umrla, to je to trojica, četvorica, šestorica. Jedan je ostao, da vam sačuvati, znači sačuvati nalog, oh my god. Oh my god, oh my god, da li je ovo moguće, ljudi moji. Jedan lik je ostao, ja ne znam gdje on. To je to, pobedili smo, oh my god, to je to. Evo nas, ljudi moji, znači uspjeli smo da uzmemo pobjedu sad, to je to, ja ne znam šta... Sljedeća stvar je ta da svaki put kad padneš moraš stati 5 sekundi, ako ne pobjediš, znaš šta se dešava. Da li ste čuli ovo, svaki put kad padnem moram da stanem 5 sekundi, a ako ne pobedim hakovat će mi nalog. Ne, on nije normalan, ovaj haker nije normalan, ljudi moji, okej, idemo u game. Evo nas na Icy Heights-u ponovo, ako padnem gotovo je, moram stanem 5 sekundi, znači moram stati 5 sekundi ako padnem, ljudi moji, ovo će biti preteško, bukvalno sad. Pogledajte, ovo nešto zeleni ili se meni čini ovo, ovo skinen izbacuje neke, ne, dobro je, mi smo pali, okej, pa šta mi kliza, vidi ga mali, kliza se ka klizaljka, nemoj klizati, ovdje ne znam da se zeznem, ovdje ako se zeznem, ljudi, doviđenja, kao, to je to, ljudi moji, okej, prešli smo ovo, to izgleda da možemo da odradimo ovo bez padanja, ne, dobro. I to je to, ljudi moji, idemo u polufinale, oh my god. Over and under, ljudi moji, mislim da ovdje imam velike šanse da padnem na onim tamo pokretnim padobranima. What? On mene hakuje, ljudi, on mene hakuje dok ja igram, on hoće da napravi ovo šteže da bude pone... Jo, dobro, preš sam, to, nisam pao ni jednom, okej, ne smo se zeznuti ovdje sad, ne, neću ni da pokušavam lifehack, ljudi, neću ni da pokušavam na beti lifehack, ljudi, to, ali moram da prođem, i ne sam da padnem, moram da prođem, pogledajte koliko je već ovdje igrača, oh my god, trči, ajmo Fluffy, ti si bre tata igra, Fluffy, tako se zoveš, Fluffy tata igra, ja ću prvi proći, to, ljudi moji, idemo prvi u finale. Oh my god, ljudi moji, evo nas u bot bashu i ljudi moji, ovo će biti za sad preteško finale. Ja jednom ako padnem ovdje, ljudi moji, to je gotovo, nema stajanja. Pogodi me čovjek u glavu, znači pade mi čovjek na glavu, pogodi me u glavu. Ako padnem, ljudi moji, ovdje je gotovo. I ja gubim nalog, znači ne sam da izgubim nalog, ljudi moji, moram pobediti ovaj game. Ja se borim samo za tu pobedu, ljudi moji, da ne izgubim nalog. Oh my god, ovo je crvena. Oh my god, zašto je crvena na meni? Zašto me juri crvena? Zašto radi ova crvena? Skloni se od mene crvena, a ja idem ka njoj kao bolesnik.
Jesam ja ludi, vidi ovo što me juri. Pa nemoj me, jedan igrač osto, ne dva, udri ga. Ispoj jedan, da nemo govi policajac, ispadaj. Policaj ispadaj, pa vidi policajac, ni ne dira govo. Ispadaj policaj. Ne, što, alo, to je to, mi smo pobedili, to je to ljudi moji. Oh my god, spašeni smo. Oh ljudi moji, uspeli smo ovo da uradimo, samo se nadam da mi ništa vi... Sada ti izazov da moraš da pobediš bez double jumpa i da ga ne koristiš ceo game. Tačno kako sam rekao, haker mi da, da ja moram da pobedim game bez double jump. Ovo će biti nevjerovatno, ljudi moji, ne. O, ljudi moji, pa evo nas na najgoroj mapi za ovaj challenge. Znači, ja ne sam da koristim double jump, znači samo mogu da skakućem ovako i ovo će biti preteško. Pa da, ja sad treba da pređem ovaj preleteo već ovde. Znači, ljudi, ovo je bukvalno nemoguće. Ja ne znam kako ću ja sad uspeti ovo da uradim. Ovo je najteži izazov, ja mislim, od svih. I ono, dodirivanje boje nije toliko teško jer imamo sve mehanike upaljene. Ali, ljudi, u stvari možda i neće ovo biti toliko teško. Sad ćemo da vidimo, mi smo prvi, tamo skakućemo bukvalno. A da, ja sad ne mogu da skočim ovde, da. Ja bi koristio double jump i iskoristio bi onaj life hack koji ja znam da radi. Oh my god, što bi ovo? Ja sam bukvalno proleteo kroz ovu mapu. To je to, oh my god, pa mi prolazimo prvi, pa mi smo doktori zapravo. Oh my god, ljudi moji, to je to, idemo u polufinale. I moram da pobedim bez double jumpa. Znači ja bez double jumpa moram da pobedim ovo, ja ne znam kako ću ovo uspeti. Znači bukvalno ovo će biti preteško, ja nemoguće bez double jumpa ovo da se pobedi. Ja uspem da pobedim ovo, ovo će biti nevjerovatno. Ja ne znam ko je gde i šta se dešava. O, lik je odletao, okej. Ja ne znam da li uopšte ovo može bez double jumpa da se pobedi. Oh my god, nice. Samo sad da se prebacimo ovde, okej, da se prebacimo na ovo, okej, idemo, nema nikog iza mene. Oh my god, ljudi, ja možda i pobedim ovo bez double jumpa, da li je moguće ovo? Ovo se ne računa kao double jump, I to je to, ljudi moji, idemo, da li smo bili ideje finale? Ne, skroz levo je, ne ljudi moji, pa moramo brzo da odemo tamo, nema nikog, i to je to, ljudi moji, uspeli smo da pobedimo, to je to, ljudi moji! Svaka čast, Fluffy, zadržat ćeš svoj nalog, ali vidit ćemo se vrlo uskoro. Obavezno baci subscribe ako si zaboravio, također pogledaj prošli video na kanalu ako nisi do sada.